pitate. Ja sam za opreznost, za preventivu. Sa muževima se nikad ne zna. Ako mene pitate, ja ću to odmah da kažem. Neka proba, samo neka proba. Baš je glupo biti zaljubljenu damu, baš je glupo biti koji bi s tobom, osim u teatr za šetanje, visoka ti peta za plesanje, pusti, pusti modu. Možda bi to mogla. Pa le, kad žena primeti da kod muškarca nešto škripi, da je negde zaribao ili da ne prima gaz, da baš servis, a tamo stručno da ga doteraju. Ne pita, za njih ja to postupno. Jel ne možeš više, jel te strah? Jel ne možeš da živiš i da se boriš? Ako ne možeš, ne možeš. Ili se ubij sam, ili ja da te ubije. Samo ne možeš živ da mi truneš i smrdiš. Nije jedan slučaj, znam ih ja mnogo. Devojka se zaleti ko guska, hoće da se uda, hoće da se uda, i niko to ne može ni da urazumim da spriječi. Hoće da se uda i gotovo. Thank you.